To ti je struja dola, ajmo. Zašto? To ti je 5-5, zato da ona neće početi preko. Ajmo. Da! Ajde, siđi. Doći. Idemo ovdje, idemo. Evo, Šora. Ovo je totalno. Sajte. Šta ti? Neće odiš Šora. Nemaj. Ja najprije sam sliku. A ti? Šta je sliku? A ti, predstavljamo što je boljši sliku. Evo ti moje ljuka. Sada ti moja ljuka. Sada ti moja ljuka. Sada ti moja ljuka. Sada ti moja ljuka. Что это? Я очень...